Filip Carjove noć je raskinuo sa Aleksandrom Nikolić, što je nju dovelo do sloma. Aleks je završila suzama, a onda je otišla da se požali Anđeli Đuričić. Jesi ti bila na polju do sada? Što nisi samo legla i zaspala? On, odnosno car, bi se iskulirao i sve bi bilo okej, rekla je Anđela. Rekao mi je da izađem iz rehaba. Ne znam kako me ne razume. Ne pravim ja dramu oko Ane Spasojević, nego zbog Maje, jer se plašim, kazala je Aleks. S razlogom to radiš, dodala je Anđela. On mi je dobacio prolaz u kurvo. On me je opet približio k sebi kad je vidio da sam bolje. A sad me opet ostavlja, rekla je Aleks. Nije te ostavio jer ima emocije prema tebi, rekla je Anđela. Rekao je da ne želi da bude sa mnom više. Definitivno je kraj, kazala je Aleks. Ne izgleda mi kao da ga neko drugi zanima, iskreno, istekla je Anđela. Deluje mi kao da je željan toga da ima što više žena. Zna koliko mi je teško da se oporavim od ovoga. Ostavlja me na cedilu, govno jedno. Rekao mi je da se vratim starom životu i da mi se neće obraćati. Ja sam predosjetila da on želi da me ostavi, a da ne zna kako to da uradi, rekla je Aleks. Ja ne želim da se mešam, ali sam videla da nisi sjedala pored njega u posljednjih par dana, rekla je Anđela. Anđela, osjetila sam sve ovo. Kad odemo na spavanje, on se okrene, rekla je Aleks. Verujem da ovo nije kraj, istakla je Anđela.